Naredna gošća je iz sveta muzike, muzikom se bavi već 18 godina. Nešto novo je u planu, premijerno ćete to moći da slušate sledećeg meseca. Vredno radi, a više o tome reći će nam Dana Vučković. Dana, dobar dan, dobrodošla kod mene u Grad magazin. Hvala, Majo, bolje te našla. Drago mi da ste me pozvali. Tebi očigledno ovo leto nije samo za odmaranje, ti vredno radiš, je li tako? Nikako ne odmaramo. Jesam usput i malo odmarala, neki 6 dana smo bili u Italiji, ali i tamo je bilo radno, tako da smo svud pomalo. Radimo punom parom, u pripremi su novi spotovi, nove pesme. Šta nas očekuje, da kažemo odmah? Šta mogu to svi koji tebe vole sledećeg meseca da slušaju i da gledaju? 2 nova spota, je li tako? Da, u pripremi su 2 nova spota, radit ćemo na Jadranu, bit će snimano u Budvi, u Rovinju, 2 nova spota, jedno malo iznenađenje, nešto novo. Uglavnom pesma Škorpija, za pesmu Škorpija i pesmu Kraljicu suza. Odlično. Da. Da li ćeš iskoristiti te dane i malo da odmoriš s obzirom da si na primorju? Hoću. Odlično, to je veoma bitno. Kada govorimo o tvojim saradnicima i ljudima koji ti svakako pomažu da sve to se realizuje na najbolji mogući način, koliko ti je bitno? Da li imaš neki tim ljudi sa kojima radiš godinama ili se to menja u zavisnosti od ritma pesme, od zavisnosti od teksta? Sad ti ćeš mi najbolje reći. Da, pa da budem iskrena, pesmu Škorpija smo radili, znači ovde u Beogradu sa Nemanjom Antonićem, isto ovu pesmu koju radimo, isto sa istim timom, znači Divna Milovanović i tekst je njen i pesma, znači Nemanja Antonića, s tim da sam jednu pesmu dobila na poklon od svog dugogodišnjeg prijatelja iz Amerike, koga isto pozdravljam ovom prilikom. On mi je poklonio pesmu Kraljicu suza, tako da je malo drugačija od ostalih. Inače, radimo novu pesmu u studiju Mića Nikolića, jednu dvojku, da kažem, mnogo finu pesmu u kojoj će se svaka žena naći. Pa to ti si čovek mog života. Da, krenuli smo. Hoće se tako zvati? Parom, da. Odlično. Tako da svašta nešto. Radi se, uglavnom mi gledamo napred da bude dobro, da budu svi zadovoljni. Saradnici se menjaju, neki ostaju isti, tako da vidjet ćemo. Naravno, u zavisnosti od predstavljeg perioda i numera koje te očekuju. Na relaciji si Beograd-Beč, sada si narednih mesec dana, odnosno ovaj mesec i u Beogradu. Kako koristiš vreme ovde? Da li je i tu samo radno ili se stigne da se ode na ručak, da se malo uživa pored reke, na bazenima? Pa da, stignemo svuda i da odemo da slušamo dobru muziku i da izađemo i da visimo po salonima. Svuda sam pomalo. Tako da sam leteća, što bi ja rekla. Odlično. A reci mi, u Beču, kad si poslednji put bila u Beču? U Beču smo bili pre nedelju dana. Vreme je jako teško. Velika vrućina. Da, jako je to. Dosta nas gledaju ljudi u Beču. Mi svakako pozdravljamo ovom prilikom i naravno ponovit ćemo, reći ćemo broj telefona 011 40 45 stotine ili Skype Grand Narodna televizija. Slobodno se uključite u program Grand Magazina. Lepo da pozovemo ljude. Sigurno će se neko uključiti možda i da nas pohvali. Mada sam ja raspoložena ukoliko neko ima i neku kritiku. Prosto da bi bili bolji. Kako ti reaguješ i na pohvali i na kritike? Ja više volim kritike, da budem iskrena. Ozbiljno? Da, više volim kad me neko iskritikuje, onda znači da sam nešto pogrešila. A koje su to kritike? Šta ti najčešće kažu? Pa neko kaže nemoj da ono tako uzmi, uradi ovako. I naravno savjet je savjet, da vam kažem, bolje da vam neko da dobar savjet nego da grešite. To jeste. To je moja neka vizija. To jeste. Ali da li je ta kritika vezana za, na primjer, styling? Styling je danas mnogo bitan. Prosto u današnje vreme i govorili smo sa ljudima koji imaju preko 50 godina iskustva u ovom poslu, kažu da se danas muzika ne samo da se sluša, nego se i tekako gleda. Da, tačno. Pa kad ste kod stylinga, za moj styling se pobrinula i brine se Vera Devijen, koju pozdravljam ovom prilikom. Za moje nokte se brine moja drugarica Jelena Vidić, Looney Nails. I naravno, da vam kažem, smatram da čovek ako se lepo osjeća, može lepo da iznese svaku haljinu. Najbitnije je da se čovek lepo osjeća u svojoj koži. Tako je, hoćemo da poslušamo sada numeru koja govori malo o tom vizualnom delu, s obzirom da se spominje Karmin, pa šta to govori taj Karmin, da poslušamo u tvoje baš. Thank you.
opet kući kasno dolaziš, ne pitam što, jasno mi je sve. Slagat ćeš me kad odgovoriš, jer ja dobro znam, dolaziš od nje. Ne pite kako žena zna, ma zna žena kad je prevarena. Ne pitaj kako žena zna, zna žena kad je prevarena. Nije to od vina, to je od njenog karmina, ta fleka na tvojoj košulji. Samo pogled tvoj, da vidim ja, pripadaš njoj. Uzalud kriješ istinu, sa mnom si ti, a voliš nju. Ne pitaj kako žena zna, ma zna žena kad je prevarena. Kako žena zna, zna žena kad je prevarna. Nije to od vina, to je od njenog karmina, ta fleka na tvojoj košulji. Nije to od vina, to je od njenog karmina, budi muško pa sve priznaj mi. Ono na što svakako moramo da se osvrnemo, pošto je Dana Vučković tu u studiju, rekla si večeras snimaš pesmu u studiju Miće Nikolića. Nisi nam otkrila kakva je pesma, rekla si samo da je dvojka, ali nešto više o tekstu i onome što nas očekuje, pa za mesec dana možemo da kažemo. Da. Pesma je inače poklon moje mame. Mama je napisala ovu pesmu i pesma znači zove se Ti si čovek mog života. Dobro. Ovu pesmu sam trebala da otpevam u duetu s jednim kolegom, ali smo odlučili da sama to iznesem. I pesma je jako simpatična i ja mislim da ćete svi voleti. Ali da li je tvoja mama pisala i ranije? Nije. Ovo je veliki poklon. Znači, ja sam iznenađena što je ona uopšte to meni uradila. Kako si reagovala? Prosto kada ti je rekla Dana, ja sam napisala pesmu koju bih voljela da ti otpevaš. Da, šta da vam kažem, to je najljepši poklon koji neko može da vam da. Pogotovo kad je od majke. Kako je bilo na samom startu, kada si krenula da se baviš ovim poslom? Veoma je značajna podrška kako roditelja, tako i šire porodice, ali i prijatelje. Jel si imala to u početku? Pa imala sam, od uvek sam imala veliku podršku roditelja. Pogotovo mame. Moja mama je takođe pevačica. Guca Vučković, mi je pozdravljamo ovom prilikom. Ona nas gleda. I velika podrška roditelja mnogo znači u svakom poslu. Jeste, to je veoma važno, da. Nisam te pitala, s obzirom da te mama sigurno dobro poznaje, ipak si ti njena ćerka i zna šta se dešava u tvom životu. Da li ima istine u toj pesmi? Ima istine. Upoznala sam čoveka svog života i želim svakoj ženi da upozna tako nešto. Je li bilo lako naći čoveka svog života? Pa nije lako, da vam kažem, pogotovo kad dođete u nekim godinama kada postajemo polako probirljive
malo neodlučne, nesigurne. A zar nismo od uvek probirali? Ali meni se to desilo, tako da želim i tebi i svima ostalim. Tako je, to je veoma bitno i to je jedan od veoma važnih faktora u životu bilo koje žene. Moram da te pitam i samo pred sam kraj našeg razgovora, rekli smo otprilike za mesec dana nas očekuju nove pesme, dva nova spota. Da li imamo još nešto da najavimo, tvoj neki koncert, nastupi gde svi koji vole tebe mogu da te vide i da te slušaju? Da, 14. jula imam koncert u Rumuniji, da vam se malo pohvalim, izvinjavam se. Augusta, dobro, ostala sam za čiju jula. Augusta, 14. imam koncert u Rumuniji, ja da čekam, jako sam uzbuđena zbog toga. Inače imamo veselja, nastupe ovde po Srbiji. U Beču je sad zatišje, pošto su svi ovde na odmoru. Da iskoristim priliku da pozdravim našeg prijatelja Zorana Simića i njegovu suprugu. I da pozdravim sve prijatelje i dobre ljude, dobrog srca koji me slušaju, prate na Facebooku, na svim mrežama, koji poštuju i vole moje pesme. Sve ljude u Beču, kolege, vas, televiziju, sve. Pozdravljamo sve koji nas prate. Naravno, činite to i dalje. Sa mnom je bila u studiju Dana Vučković. Dano, hvala ti mnogo na današnjem gostovanju. I da poslušamo za sam kraj Škorpiju. Hvala. Jedan ujed plave škorpije, manje bolanje od izdaje, a baš ti si me bar 100 puta jeftino prodao. S tobom sanjala sam poljubce, sad na srcu imam modrice, al da opsujem te to, nije nivo moj, ma sve je gotovo. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, nije me majka rodila. Lakšem kad ljudi ne vide. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, ljubav je moja sudbina. Drugome bit ću ja, prva i poslednja, nijedna više robinja. Sam poljubce, sad na srcu imam modrice, al da opsujem te to, nije nivo moj, ma sve je gotovo. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, nije me majka rodila. Na šminkom povrede, pravim u pobede, plačem kad ljudi ne vide. Moj tami biseru, ma šta ću ja na dnu, ljubav je moja sudbina. Drugome bit ću ja, prva i poslednja, nijedna više robinja. Više robinja.